Održavanje i servisiranje sistema hlađenja ključno je za automobil, posebno tokom vrućih letnjih meseci. Podrazumeva se da auto uvek mora da bude ispravan, ali dodatne provere i pripreme uoči dužeg putovanja sigurno neće smetati. Evo tome, kako da uživamo u vožnji tokom najtoplijih dana. Ovog jutra razgovaram sa Petrom Veličkovićem iz polovnih automobila. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. I recite nam, evo, pre nego što krenemo na duži put, šta je neophodno da uradimo, šta da proverimo? Pa znate kako, mi smo nacija generalno koja vozi polovnjake. I prosto tako nam je kupovna moć godinama i naša analiza na sajtu polovni automobili pokazuje da godinama uvozimo vozila koje su najčešće starije od 10 godina. Samim tim, znači, to su automobili koji su dugo u saobraćaju, koji su prešli određeni broj kilometara i negde mislim da je zaista jako važno da se pred odlaska na put ode u servis i da se automobil proveri dobro. Pre svega tu mislim na one vitalne delove, kočijani sisteme, upravljački sistem, tečnosti koje su neophodne u automobilu i svakako je preporuka da se to uradi nekih 10-15 dana pred odlaska na put. Prosto iz razloga je i serviserima su godišnji odmori, jako su velike gužve. Dakle, ako vidimo da nešto treba promeniti na automobilu, da imamo dovoljno vremena da to uradimo. Čak i ako nam se bliže na mali servis, što se kaže. Jeste, da ga uradimo. Pa pazite, ako je servisni interval recimo nekoliko 2-3 hiljade kilometara, bolje uraditi to pred odlaska na put, jer mi ćemo sigurno, te destinacije do mora su obično od 600 km, 800 pa na više. Dakle, samim odlaskom i dolaskom to ćemo nadoknaditi. Opet dobijamo sveže ulje, recimo u motoru, filtere, kabine i opet na put polazimo svakako bezbrižniji u smislu da nam je rizik da se nešto desi manje. Da, znamo da je redovno proveravanje vode jako važno, posebno leti, pa kako se zove, kako da reagujemo kada vidimo da motor podiže temperaturu? Jeste, to ste dobro rekli, znači količina rashladne tečnosti je jako bitna, naročito pred odlaska na duže destinacije. Ako se primeti, kazaljka postoji, da motor diže temperaturu 100-110 stepeni, to je već signal da mora da se zaustavi vozilo. Sad mehaničari neki preporučuju jedan, da tako kažem, trik, da se u tom slučaju prvo, dok se ne zaustavimo, pusti grejanje na maksimum. Jer ako grejanje pustimo, možemo spustimo temperaturu koliko je ventilator kvaran u tom delu. Međutim, ukoliko nema grejanja, stavimo ruku u kabini i vidimo da nema, onda je znak da nema dovoljno rashladne tečnosti. U tom slučaju, pod hitno moramo da stanemo, da zaustavimo vozilo, da vidimo da li negde curi, šta je tačno problem i da to probamo da rešavamo bilo u servisu, bilo koje je malo vičnije, ako može da se, da tako kažem, prikrpi dok ne dođe kod majstora. A šta sve može da se desi kada prokuva motor? Vidite, tu je glavni problem pregrevanja motora i pucanje diktugan glave. To je nešto što može da napravi zaista havariju na motoru, da recimo dođe od toga da se rashladna tečnost u klipovima pomeša sa gorivom, pa se onda vidi onaj beli dim iz auspuha. Postoje situacije kada ta oštećenja mogu biti toliko velika da ne samo što to košta novac veliki, već za takve intervencije je potrebno dosta vremena i onda ulazimo u rizik već da nam propadne nekoliko dana odmora. Svi smo toliko vredno radili i jedva čekali da odemo na more. Tako da, kompletan rashladni sistem je svakako potrebno proveriti u servisu pre polaska na put. Ne samo nivo rashladne tečnosti, već u kakvom je stanju hladnjak, da nije slučajno zaprljan. Ako tu treba nešto raditi, prosto iz razloga da se omogući nesmetani protok te rashladne tečnosti, treba proveravati pumpu za vodu, to isto u servisu bi trebalo menjati kad su oni veliki servis intervali na nekih 70-80 hiljada kilometara, ventilator u kakvom stanju, termostat u kakvom stanju. To su neki vitalni delovi. Evo, rekli se recimo da ne bi bilo loše osim da proverimo ulje i da ponesemo litar dva ulja. Zašto? Vidite, i neki novi modeli automobila propisano je da troše pola litra ulja recimo na 1000 pređenih kilometara. I ako mi idemo na neku dužu destinaciju, zaista je poželjno da imamo litar ili dva u rezervi. Stariji modeli, dosta njih troši više ulja. Potrebno je da to držimo pod kontrolom u smislu neke provere. Stanemo na neku pauzu, da se motor malo ohladi, da se ulje ohladi, proverimo, vidimo da li je sve u redu, ali to je čisto neka prevencija jer zaista to je vitalan deo. Ako nema motornog ulja u automobilu, može doći do ozbiljnih problema i da nas totalno auto izda, da tako kažem. Šta je sa gumama? One su takođe veoma važne. Potpuno ste u pravu. Prvo moram da kažem da, nažalost, i dalje se vidi po ulicama određen broj vozača, nema ih puno koji leti i voze na zimskim gumama. To zaista može da bude jako opasno, prosto njihova smeša je drugačija. I ne daj Bože, može doći do pucanja te gume usred vožnje i to može biti vrlo rizično. Druga stvar, kod letnje guma potrebno je proveravati vizualno, vidjeti u kakvom je stanju, kakva je dubina šare.
Preporučuje se recimo da se gume napumpaju na fabrički nivo nekih desetak dana pred put, a da se zatim izvrši provera nekoliko dana. I onda vidimo, ako nije došlo do promene u nivou pritiska, mi možemo da krenemo bezbrižni. Međutim, ukoliko je došlo, onda znači da postoje neki problem koji treba rešavati. U 2-3 dana verujem da u nekoj vulkanizerskoj radnji to može da se reši. Takođe, jako bitno da se obrati pažnje na onaj spoljni deo gume koji je kod felne, gde se često on ošteti. To deluje onako malo, nebitno, a prebijanjem na ivičnjak, a međutim na duže staze, na duže destinacije to može da bude problem, tako da i tu potrebno biti posebno pažljiv. Loš pritisak u gumama, nedovoljan pritisak u gumama je sa više strana opasan. Prvo, smanjuje nam mogućnost reakcije u krivinama, prilikom kočenja auto ne reaguje isto. To može da bude jako opasno. Drugo, troši se više goriva. Treći, gume se neravnomerno habaju. Tako da su sve to stvari koje treba proveriti. Da, i za kraj da kažemo, na tom spisku se nalazi i klima, ali i brisači. Što se brisača tiče, stvar je jasna. Pri velikim brzinama lepi se veliki broj insekata. Potrebno imati i adekvatne gume i gumice brisača i adekvatnu tečnost. Drugo pitanje je bilo klima, apsolutno nešto što je neophodno, što treba pripremiti na vreme. Takođe su velike gužve. Bolje imati klimu nego da otvaramo prozore. Neka preporuka lekara jeste da se temperatura u automobilu bude za 5 do 7 stepeni niže u odnosu na spoljnju. Naravno, ako je napolju 45 stepeni, neće nam baš biti prijatno na 38 stepeni u kolima, ali to je jedna od stvarno najbitnijih priprema za put i zbog dece. Svi oni koji imaju porodicu znaju o čemu pričam. Da. Mnogo hvala na svim savetima. Verujem da smo mnogi koji se spremaju da krenu na put, možda i danas ili narednih dana, sada podsjetili šta sve treba da urade. Hvala vam. Hvala još jedan put. Petar Veličković iz Polovnih automobila bio je gost jutarnjeg programa.